ove nedelje naši prijatelji iz kompanije Vitapur predstavljaju celokupan program za spavanje od bambusovih vlakana. Pričamo o tome zbog čega je bambus idealan materijal za zdravo spavanje, a u prilogu koji sledi savjetujemo vas i koji je to jastuk baš po vašoj meri. Bambus je potpuno prirodan, izuzetno prozračan, antialergijski i antibakterijski materijal, a njegova vlakna zadržavaju svežinu i odbijaju bakterije. Navedene karakteristike se zadržavaju i nakon mnogo pranja i zato je bambus idealan za kvalitetno i zdravo spavanje. Svi proizvodi kompanije Vitapur iz bambu linije su presvučeni nebeljenim pamukom koji je neškodljiv i izuzetno prijatan za kožu, bez hemijskih obrada i kao takav primeren je za osobe sa osetljivom kožom. Bambusova vlakna odlično apsorbuju vlagu i time vaše spavaće okruženje održavaju uvek suvim. Za sve koji cene svežinu, prirodne materijale i zdrav način života, kompanija Vitapur predlaže bambu jastuk All Side Sleep. U pitanju je podesiva visina i tvrdoća jastuka za sve položaje spavanja. Jastuk Hitex Bambu Lower Side Sleep idealan je za osobe koje pretežno spavaju na stomaku. Odgovara osobama koje imaju uža ramena. Jastuk Higher Side Sleep konačno donosi odličan san i onima koji imaju široka ramena, koji češće spavaju na boku i koji do sada nisu našli rešenje za najudobnije spavanje. Jastuk Bambu Sleep Bambu je prilagodljiv jastuk primeren za osobe sklone alergijama. Sadrži prirodno bambusova vlakna koje omogućavaju zdrav i udoban san. Navlaka jastuka Sleep Bambu punjena je prirodnim bambusovim vlaknima. Kada birate odgovarajući jastuk za dete, treba posebno voditi računa o pravilnom obliku i visini jastuka. Dečiji jastuci treba da imaju poseban dizajn koji omogućava pravilno pozicioniranje tela deteta. Veličina i dužina jastuka takođe moraju biti prilagođeni detetu. U kompaniji Vitapur posebna pažnja posvećena deci i zato je jastuk My First Pillow kreiran upravo za potrebe vašeg deteta.